Oldtimer Fest održat će se 22. juna u Niškoj tvrđavi, a glavne zvezde ovogodišnjeg festa su legendarne grupe Bijelo dugme i Beogradski sindikat. Ipak nešto više o tome reći će nam Nenad Avramović i Miloš Milojković iz Oldtimer kluba Niš. Sam dobro rekla? Baš tako. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan i vama. Kakva je to manifestacija, da tako kažem, za sve one koji možda eto, prvi put čuju ili su čuli, a nikada nisu bili? Pa evo ovako, Oldtimer Fest je napravio prvu svoju skup organizaciju ili skup ili događaj, napravio je prošle godine i to je bila jedna prelepa stvar. Tu je svirao Kerberi i još šta ja znam, još koje druge grupe, a mi smo bili komplement čitavog tog događaja. Zato što je sam naziv Oldtimer Fest. Međutim, vidim da je to više sinonim bio za oldtimere iz muzičkog sveta. I mi smo sasvim spontano upali u tu kategoriju reči zato što se poklapaju jednostavno oldtimeri i oldtimeri po godinama naših rock zvezda iz bivše Dobro, kad pričamo o oldtimerima, je li bila neka izložba oldtimera? Pa, s obzirom da nam dolazite iz kluba ljubitelja starih automobila. Mi smo učestvovali u tom nemuzičkom delu. Bilo je tu više manifestacija, bilo je prilagođeno čak i deci. Više ne mogu da se setim toliko usputnih manifestacija, ali mi smo imali jedan termin od 16 do 20 časova gde su naši ljubimci, naši automobili bili izloženi na platovu od ulaza Niške tvrđave, sve gore do ulaska do onog koncertnog dela. I to se pokazalo jako lepo. Bilo je lepo interesovanje, puno publike, posetioca, puno pitanja, zadovoljstva jednostavno. Vidim da smo obradovali svojim delom, da smo obradovali Nišlije i sve goste koji su bili u suštini pozvane na Oldtimer Fest. Nedavno smo se videli na jednoj drugoj manifestaciji u dvorištu gimnazije Bora Stanković i Sremac. Tu ste organizovali jednu mini izložbu. Bilo je pa nekoliko desetina, 17, 18 oldtimera, čini mi se. Tako i ono što je meni, na primjer, bilo zapanjujuće jeste to da su učenici, srednjoškolci koji su 2000 i neko godište. Tako je, maturanti. Da, maturanti bili stvarno onako pokazali pravu ljubav prema tim starim automobilima i onako baš su bili ushićeni što će ih oldtimeri voziti na maturu. Kada već pričamo o tom interesovanju sa prošlogodišnjeg Oldtimer Festa, eto je nešto iznenađujuće za te mlade generacije da eto, vole tu neku tradiciju. Nešto što dolazi iz, imali smo najstariji automobil je bio koji je bio izložen iz 1946. godine. Pa jeste. Gledajte ovako, to je bila neka inicijalna ideja kluba. Da to bude neki naš poklon najboljim đacima srednjih škola, kažem gimnazijama, Stevan Sremac i Bora Stanković. I mi nismo očekivali takav, da kažem iskreno, takav odziv. Ipak su ovo neke novije generacije koje imaju neka druga interesovanja u odnosu na sve nas. I bili smo prijetno iznenađeni kako su oni to sve prihvatili. To je jedna stvar. S druge strane, imamo dosta mladih članova u klubu koji pokazuju tu jednu ljubav prema tim starim vrednostima. Nije nama poenta i cilj da mi promovišemo svoje automobile, nego da kažemo seta za tim nekim starim vremenima, nekim lepšim vremenima, kada je sve bilo nekako drugačije. To je bio primarni cilj, a s druge strane, drago nam je da smo na neki način deci upriličili i upristojili taj njihov odlazak na maturu. Ipak je to jednom u životu ta matura i posle toga već kreće neki ozbiljan život i ozbiljni problemi. Jesu mature već bile? Pa, gimnazija Bora Stanković i Stevan Sremac, da. Mi se nadamo da će ova manifestacija, mi kažemo manifestacija, uključujući i Oldtimer Fest, zaživeti u Nišu kao jedna tradicija. I meni je drago da ćemo valjda kao grad uspeti da i ovaj Oldtimer Fest, pored Nišvila, koji je već zaštitno lice Niša, i da taj Oldtimer Fest i ta vožnja maturanata postane još jedna manifestacija u Nišu. Ovo je, kako sam vas razumela, Nenade, drugi Oldtimer Fest u Nišu. Da.
I kada će biti izloženi svi oni stari lepotani koje smo imali prilike da vidimo i u gimnazijama? Mi ćemo biti prisutni 22. pošto tada i počinje. Bićemo prisutni 22. od 16 do 20, eventualno 21. Međutim, mislim da ćemo ostati i duže, pošto ćemo ove godine, prijavilo se toliko gostiju da jednostavno moramo opet da razradimo temu kako ćemo i šta ćemo. Znači, interesovanje je mnogo veće, zato što prošle godine su neki zakasnili, neki su bili na odmorima. Prijavilo se dosta klubova. To nas je prijatno iznenadilo. Recimo, više klubova iz Makedonije, zatim puno klubova iz Srbije. Bugarske, individualnih lica. Vidim da imamo neke goste iz Poljske. Još nismo sumirali, a mi imamo još desetak dana, prijava je otvorena, a mi imamo još desetak dana do samog događaja. Tako da počinje malo da nas hvata i nervoza, šta ako nam se prijavi još 30-40 automobila, ergonomija tog saobraćaja i parkiranja. Ali gde će biti postavljeni automobili, svi ti automobili? Ne mogu da vas informišem u ovom trenutku, pošto imamo sastanak na terenu sutra, tako da već postoje ozbiljna priča. A obzirom da, apropo stare priče, da se vratim, na naše maturanti su izrazili želju da ih obaveštavamo šta god se dešava, gde god se dešava. Što je isto jedna jako lepa priča. Roditelji takođe, sami ste bili svedok. Ima tu i profesora koji je puno učestvovao i pomogao tokom realizacije. Marko Dimitrijević. Hadži Marko, da. Koji je ujedno i profesor, i vidim da je priča jako lepa i mislim da će biti puno posetilaca. Ne verujem da će imati karata za bijelo dugme, to je 22. kad smo mi prisutni na sceni, ali mislim da će čitav jedan deo gosti biti sa nama pored automobila i da nećemo imati prilike da sklonimo automobile te večeri. Jo, recite mi kako to uopšte izgleda. Svi mi koji imamo muškarce u porodici znamo da su njihovi automobili ljubimci koji se brišu, sređuju i u koje se ulaže možda čak i više nego, na primjer, u suprugu. To mi na neki način treći član porodice. Eto, ali kako je to sada kada priđe toliko ljudi, hoće da pipnu, da otvore vrata, možda da uđu da se slikaju? Šta je sve dozvoljeno? To je sve individualno i sve zavisi od vlasnika do vlasnika. Sve zavisi i od vrednosti vozila i kako se vi odnosite prema tom autu. Ako je taj auto neke izuzetne vrednosti, naravno da ćete biti pažljivi. Ako je prosečne vrednosti, u tom slučaju ćete dozvoliti. Ipak, najmlađima je sve dozvoljeno. Mislim, malo je degutantno odbiti dete i braniti nekom da priđe, da vidi. Jednostavno, na licu mesta se donosi odluka. Ja bih se ipak vratio na ovaj Oldtimer Fest. Ipak je organizacija i sam poziv organizatora da učestvujemo u svemu tome i da budemo deo cele manifestacije jako, jako lepo. Pogotovo što Bijelo dugme ove godine slavi 50 godina svog postojanja i ono što je još bitnije, njihova ta turneja po zemljama bivše Jugoslavije baš kreće iz Niša, sve propo toga što je Goran Bregović služio vojsku ovdje u Nišu. Znači, bit će to jedna velika manifestacija, bit će puno ljudi. Biće gužve, ali i mnogo propratnog sadržaja. Naš grad to zaslužuje, pošteno rečeno. Ja bih voleo da pored Nišvila i ovaj festival koji se i filmskih susreta postanu tradicionalni. Znači da stvarno postanemo prepoznatljivi za ta tri događaja. Da recimo Niš je najlepši u tom nekom letnjem periodu i da tad stvarno krenemo da živimo kao jedna metropola. Šta je bilo, s obzirom na to da je ovaj festival mlad, pre dve godine osnovan, Oldtimer Fest, na kome vi izlažete i svoje ljubimce, svoje treće članove porodice. Šta ste do sada radili? Gde su ljudi mogli da vide vaše automobile? Pa to možemo da pričamo do prekosutra o tome. Mi smo imali otvaranje sezone, zatim smo bili sami gosti na više skupova u regionu generalno. Koliko još pre... Prošlo nedelje. 20 dana. Ne, 25. maja recimo sad, da ne računam.
po danima, imali smo proslavu rođendana kluba. I htjeli smo da to održimo, da to bude malo skromnije, međutim, to nije moglo da se desi zato što jednostavno ljudi su sami došli. Slavili vi, ne slavili, mi onda dolazimo u goste. I normalno da smo poslavili, međutim, došli su ljudi iz Makedonije, iz Bugarske, odavde iz Srbije, tako da smo imali jedan jako lep dan na Čegru. Međutim, imali smo i otvaranje sezone gdje smo pravili jednu lepu vožnju do Bele Palanke, do Divljanskog jezera. I Divljanskog manastira. Imali smo više vožnje, sad više ne mogu da... bili smo... Koliko pre nedelju dana bili smo do Pančeva smo bili. Da, ali to su sve neke, da kažem, vaši interni događaji. Mislila sam na događaje gdje Nišlije mogu da vas vide. Konkretno, mi se vezujemo za, evo sad smo vezani za Oldtimer Fest. Nišlije će imati prilike da nas vide zajedno sa našim gostima na predstojećem Nišvilu. To je negde u avgustu. 17. i 18. avgusta i naša centralna manifestacija je Distinguished Drive Gentleman. To je globalna manifestacija i posvećena je muškom zdravlju. Tada je negde krajem septembra, bit će svi mediji pravovremeno obavešteni tačno o datumu i jednostavno to je manifestacija koju mi kao klub jedini u Srbiji podržavamo i na deo smo cele te globalne priče na nivou naše zemlje. I jednostavno te dve manifestacije koje se konkretno održavaju u gradu, a sve ovo ostalo je vezano za naše putovanje i naše gostovanja kako u zemlji, tako i u regionu. A recite mi koliko ima Nišlija koji su, da kažem, samo ljubitelji, da li uopšte znate i da li uopšte u vašem klubu su samo ljubitelji oldtimera koji posjeduju oldtimer? Kako to funkcioniš? Za sada su još uvek uglavnom ljubitelji koji posjeduju. Imamo čitav jedan deo ljudi koji nas podržavaju. I jednostavno sami se izjasne. Onog dana kad nabavim oldtimera, onda ću se zvanično učlaniti. Mada mi više volimo da upoznamo ljude, da se druže prvo sa nama pa da vide da li im priča odgovara. Jer, znate šta, klub kao klub, to je jedna neprofitabilna organizacija gdje se ljudi sreću zbog iste vrste interesovanja. I to interesovanje je uglavnom nama simpatično, naše interesovanje i naš hobi. Jednostavno je jedna stvar koja obraduje sve. Znači, retko kad da nema neko da se ne nasmeje, da se javi, da ispriča svoju priču i na taj način u suštini i srećemo puno simpatizera i tako da imamo možda jedno već 15 članova koji su na listi čekanja da uđu u klub. I to se desilo za vrlo kratko vreme ove godine. Mislim, mi ne sprečavamo nikoga, ali lepo je imati auto i lepo je putovati sa nama, lepo je družiti se, lepo je biti na pikniku, lepo je biti bilo gde, jednostavno gde god se parkira spontano čak i 5-6 automobila, jednostavno i izazovu jednu vrstu radosti kod publike. Evo, ja bih voljela za kraj da nam otkrijete koji su vaši ljubimci i odakle vama jedan oldtimer. Evo, Miloš, ajte vi. Pa gledajte ovako, ja sam rođen negde krajem 70-ih godina i cela ta priča oko oldtimera je vezana za neku nostalgiju koja je na mene ostavila jedan jak utisak. Moj prvi auto je bio neki Opel Kadett kockica. Sad vam ja ne bi dužio mnogo. Moj teča koji je rođeni Trebinjac je vozio taj auto. Meni je taj auto ostao u sećanju i miris tih kola mi je ostao u sećanju. I ta putovanja od Zenice, pošto su oni živjeli u Zenici, od Zenice do Trebinja i celo leto u Trebinju i sve to mi je ostalo. I onda sam ja, prvi moj auto je bio baš taj Kadett. E onda sam tog Kadeta zamenio sa Zastavom 128 i ona je trenutno najstarija 128-ica koja postoji u Srbiji. Ona je 82. godište. I jednostavno, zašto 128? Tatin rođeni brat, moj stric, imao 128-icu žutu, koje se ja kao i juče sećam, koji nije dozvoljavao da ja u nju uđem. I onda je na mene to bio takva impresija da sam ja morao taj auto negde da nađem, da ga imam, da bi ja sebi to omogućio i da se danas vozim sa njim.
Kako to sada funkcioniše oko nabavke autodelova, rezervnih delova? Pa što se tiče Zastave, Zastava je bila nacionalno vozilo. Tako da delova ima, to je u suštini Fiat grupacija i delova ima. I Zastavina vozila nisu toliko problematična što se delova tiče, koliko je problematično neka druga marka vozila. Neša će vam to bolje objasniti. On vozi jedan izuzetan auto, auto koji je, ja mislim, u ovom delu Evrope, ne pričam za Srbiju, nego u ovom delu Evrope izuzetno redak i on to bolje zna i kroz kakve muke prolazi dok nađe to što mu treba. I na koje načine sve? Prvo, ne delim mišljenje po tom pitanju. Ali uvijek je bio skroman. Pa ne radi se o skromnosti. Tih automobila je bilo, jedan deo njih je nestao, eto, sticajem okolnosti, jedan od njih je ostao kod mene i jednostavno volim ga, volim da se vozim. Koji je to automobil, Nenade? Pa zove se Volkswagen Tip 3. Nekad su ga zvali Variant svojevremeno. To nije auto koji je mnogo star, on je 70. godište. Ali jednostavno tako je interesantan autić. Vidim da je ovim mlađim generacijama on interesantan. Meni pa i nije toliko. Vidim više drugih automobila možda koje bi želeo da imam ili da posjedujem bar neko vreme. Kako beš ti si imao Triumf? Pa dobro, moja istorija je mnogo duža. Po pitanju tih automobila, vozio sam puno automobila, imao sam puno automobila. Mnoge automobile sam prepustio drugima koji su normalno živi, ali eto tako. Dugačka je priča koja počinje od mog detinjstva i njegovog detinjstva. Recimo, ja sam počeo da se trkam sa napunjenih 19 godina, gde nam je u svoje vreme čak i policija pomagala. Ok, momci, znate šta, znam da ste nezgodni, doćete vamo automobile, evo imate do Niške Banje, stanu vamo, stanu ovde, puste nas. Prvi ko divlja autom ili tako nešto neće više nikad imati dozvolu. I to je pravilo bilo tako lepo i tako su lepo sarađivali. Međutim, mi tada nismo shvatili da su nas držali na okupu, da su nas maltene kao roditelji jednostavno držali pod kontrolom. Voleli su naš hobi i njima je to bilo interesantno. Ali u naše vreme, recimo, nisi mogu da kupiš novo auto. Novog auta nije bilo. Morao si da ga čekaš godinu, dve, tri dana da bi... Kad komšija dobije novi auto, cela ulica dođe da proslavi, ma to je sreća bila. Tako da automobili su uglavnom nasleđivali, kupovali na carini ili to što je bilo i onda kad dođeš do nekog auta, ti kao klinac, mislim 18-19 godina, pa ti si srećan. Ja kad sam kupio taj moj prvi auto, neki Fiat 850 Sport Coupe, pa dva dana nisam spavao, cijele noći sam izlazio, gledao sam jedan moj majka uvukla unutra u kuću. To je već, čini mi se, neka druga tema i možda za nekog muškog voditelja, ta neobjašljiva ljubav muškaraca prema automobilima. Muškarci su velika deca. Jel da, zbog toga možda, da? Pa da. Tako da, nije to ništa čudno. Uglavnom, ima puno dečaka koji su imponirani, očin za cakle, vidi se onaj neki nagonski onaj poriv. Jao, što bi ja ovo, jao, pa pogledaj ga i šta ja znam tako. Moram da se nadovežem na Miloševu priču. Malo čas dok ste pričali, ja sam se setjela, moj tata je vozio Fiću nekad i to je, nije mu bio prvi auto, ali prvi kojeg se ja sećam kad sam bila mala. Nekako mi je ostala ona uspomena kada tata i mama sede napred, a ja tada nisu bila ni autosedišta, niti vezivanje pozadnje, a mi je onako između dva sedišta. Čini mi se da to, eto, te naše generacije nikad neće zaboraviti. I ono malo prozorče, ne znam, možda ima neki naziv. Ana, imate poziv. Nudimo poziv da se provozaš sa Fićom, dodiš nije tata i mama, sa nekim od nas, negde na neku kraću vožnju, ako si zainteresovan. Držimo za reč. Uvek na raspolaganju. Hvala vam na izdvojenom vremenu i vidimo se 22. Hvala vam. To je sljedeća subota, ali tako? Naši dragi Nišlije, povedite decu, deca su naši najbolji posjetioci. Hvala vam na izvanrednom vremenu i vidimo se u subotu. Eto, pozivi za sve Nišlije. Imate vremena.